Poštovane dame i gospodo, dragi prijatelji Kulturnog centra Novog Sada, dobrodošli na još jednu tribinu na kojoj ćemo govoriti o trenutno možda najaktuelnijoj temi u međunarodnim odnosima, tačnije trenutno možda najaktuelnijoj temi kojoj je posvećena ne samo naša, već i strana javnost, a to je svakako strah od Trećeg svetskog rata. Naime, ova tema je nekako aktuelizovana poslednjih dve godine, skoro dve godine, složit ćemo se tačnije, od kraja februara meseca 2022. godine, kada smo bili svedoci eskalacije rata u Ukrajini, tačnije početka specijalne vojne operacije, kako to Rusi zovu, ili agresije Rusije na Ukrajinu, kako će reći Ukrajinci, bilo kako bilo, ono što jeste činjenica, da do tada ove priče koje se sada gotovo svakodnevno vode o tome da je Treći svetski rat već tu, po nekima je već počeo, jer kao što smo imali slučaj negde i u vreme Drugog svetskog rata, onda kada je Nemačka napala Poljsku, mnogi nisu bili svesni, naročito šira javnost, o tome da je svetski rat već počeo. Ali on je uveliko u tom trenutku već negde zahvatio Evropu, neki će reći da je on još ranije počeo na dalekom istoku sukobom Japana i Kine, ali ono što jeste činjenica da se taj napad Nemačke na Poljsku uzima za početak svetskog rata, ali ima svakako mnogi koji se sa tim ne bi složili. Ali u svakom slučaju ima i oni koji će uvek reći da javnost i tekako nije bila svesna toga da je tada već svetski rat počeo i da apsolutno možemo povući paralelu i sa sadašnjim vremenom. Ovo je posebno zanimljivo zbog toga što zaista te razgovore oko Trećeg svetskog rata, oko upotrebe nuklearnog oružja, nismo imali prilike u toj meri da slušamo, zahvaljujući tome i što smo negde imali jasne i definisane međunarodne odnose u tom trenutku. Nakon hladnog rata ili čuvene one izjave da je istorija završena, mi zaista smo došli u tu situaciju da Treći svetski rat se mogao pominjati samo u krugovima ljudi koji su negde stavljani u domen teoretičara zavere. I nuklearno oružje je postalo nešto što je tema više oko toga kako se nuklearnog oružja rešiti, pa ste imali različite komisije koje su se bavili kontrolom oružja i razoružanjem, nuklearnim razoružanjem, ali u svakom slučaju ono što jeste činjenica da je ta cela priča stavljena na akta. Tako da praktično od pre skoro dve godine mi ponovo govorimo o opasnosti od izbijanja svetskog rata, od opasnosti od nuklearne kataklizme i to je svakako posledica, kao što sam rekao, i tih dramatičnih događaja u Ukrajini od februara, kraja februara meseca 2022. godine, ali još nečega što je u ovom trenutku mnogo važnije, jer taj sukob u Ukrajini je samo negde posledica globalnih političkih previranja, kao što je ovaj sukob u Izraelu takođe posledica tih globalnih geopolitičkih previranja između ostalog, a ta globalna previranja su došla kao posledica, naravno, činjenice da živimo u više nego zanimljiva vremena, živimo u istorijska vremena, živimo u vremena kada se jedan svetski poredak ruši. Na njegovom zgarištu svakako se uzdiže novi svetski poredak, samo što mi još ne vidimo ni obrise tog novog svetskog poretka, a kada imate takvu situaciju, onda je to najgora moguća opcija, jer u tim okolnostima uvek ćete imati globalna geopolitička previranja, a rat je uvek sredstvo u rukama politike i geopolitike i naravno da se u ovom trenutku svako trudi da pozicionira što bolje može i da svoje interese što bolje ostvari, pa ako treba i oružanim putem. Zato su uvek ta krizna vremena, kroz istoriju ih je naravno bilo više navrata, kao po pravilu bila obeležena ratnim sukobima, kao po pravilu bila obeležena velikim razaranjima i negde čovečanstvo izgleda da ni danas nije došlo na taj stepen spoznaje i na taj stepen razumevanja međunarodnih odnosa da pokuša da izbegne te katastrofalne posledice koje mogu ceo svet da uvuku upravo tu globalnu kataklizmu.
Elem, ono što jeste činjenica da smo možda u jednom momentu pomislili i da je cela priča oko tog Trećeg svetskog rata i upotrebe nuklearnog oružja stavljena ad acta, zahvaljujući tome što smo konačno dobili neku jasniju sliku ratnih dešavanja u Ukrajini, gde možemo slobodno reći da su, gde su dve zaraćene strane u nekoj vrsti pat pozicije i da samim tim su negde i te informacije iz Ukrajine potisnute i u svetskim medijima, pa i u našim medijima se negde gubili na intenzitetu. Naravno, uvek je rat u Ukrajini imao posebno mesto kada govorimo o javnosti, kada govorimo o medijima, međutim, ono što jeste činjenica da je zaista u poslednje vreme negde bilo onih vesti koje su negde potiskivale tu svakodnevnicu rata u Ukrajini koji je ušao u neku vrstu kolotečine. I možda i ne bismo ovu temu uopšte morali negde da stavljamo kao aktuelnu i kao važnu, jer je prošao taj krizni period najvećeg intenziteta sukoba u Ukrajini i najveće zaoštrenosti odnosa, tako da bi verovatno ta priča o Trećem svetskom ratu mogla da se gurne na marginu, da kojim slučajem nismo dobili eskalaciju novog sukoba koji može da poprimi globalni karakter, a to je sukob na Bliskom istoku. Ja se sećam kada smo govorili ovde u Kulturnom centru Novog Sada upravo o opasnosti da se rat iz Ukrajine proširi na neke druge regione, da smo apostrofirali da postoje dva potencijalno veoma opasna žarišta, to je Kavkaz na prvom mestu, Bliski istok na drugom mestu. Nažalost, ostvarila se ta jedna od procena ili pretpostavki gde bi ovaj rat mogao da se na neki način proširi, desilo se to baš na Bliskom istoku. Ako uzmemo u obzir da se preko Bliskog istoka prelamaju interesi različitih svetskih sila, čak više nego kada govorimo o Ukrajini, jer u Ukrajini se direktno prelamaju interesi Rusije i političkog zapada, preko Bliskog istoka se prelamaju interesi i Rusije i zemalja političkog zapada, ali boga mi i Narodne republike Kine, koja je i tekako zainteresovana za Bliski istok, naročito za Persijski zaliv, naročito kada je u pitanju snabdevanje njihove zemlje naftom i gasom, koje u velikoj meri ide upravo sa tog prostora, kada uzmemo u obzir da kinesko ekonomsko čudo i privreda zavise od tih energenata, onda je za njih i ovo pitanje od najvećeg značaja stabilnosti na Bliskom istoku. Tako da kada uzmemo celu tu priču u obzir, onda naravno da je ponovo postavljeno pitanje da li smo u stvari prerano spustili gard i da li smo u stvari nakon tog relativnog mira ili izbjegavanja širih sukoba u Ukrajini došli u situaciju da smo zanemarili tu činjenicu da globalna politička prestrojavanja i dalje nisu rešena i da samim tim ne možemo sa sigurnošću reći da dalje sukoba neće biti. Očigledno nam je rat u Izraelu pokazao da će sukoba i tekako biti, da čak i tu u ovom trenutku, ako deluje situacija da se polako smiruje, da imamo i neke mirovne pregovore, da čak ni tu ne možemo biti potpuno sigurni da će doći do stabilizacije prilika, a da ne govorimo i o drugim potencijalnim žarištima. I zato ću ja danas pre svega govoriti o ta dva ključna sukoba koja se povezuju sa opasnošću od izbijanja Trećeg svetskog rata, pošto eto već je kraj ove 2023. godine, dobra je prilika i da negde se osvrnemo na sva ta dešavanja u 2023. koja su bila značajna i na situaciju na frontu u Ukrajini i naravno na situaciju na frontu u Izraelu i na dešavanja koja vezuju Izrael s jedne strane i to žarište sa ukrajinskim žarištem, jer mnogi će reći da je to i tekako povezano, analizirat ćemo i tu situaciju, ali na kraju krajeva analizirat ćemo i opasnost od širenja tih sukoba i kakav potencijal ima i ukrajinsko žarište i izraelsko žarište i da li negde možemo prepoznati novu opasnost od izbijanja sukoba u narednoj 2024. godini. Samo bi na samom početku dodao, pre nego što pređemo na razgovore o tim bojištima, jednu stvar koja mi je, kada govorimo o ovoj temi izbijanja Trećeg svetskog rata, kada govorimo o opasnosti od nuklearne kataklizme, veoma važna, to je da mi se čini da smo ušli u jednu opasnu zamku, a to je da se neretko u medijima priča o nuklearnom oružju. Naročito je to bilo slučaj kada je došlo do eskalacije rata u Ukrajini, gde ste vi tekako imali čak i simulacije kako bi izgledala upotreba nuklearnog oružja.
pa gde ste imali pojedince, stručnjake koji su govorili o opasnosti od nuklearnog oružja, koji su negde i ublaživali tu opasnost od njegove upotrebe, da su govorili, pa da, ima tvrdnji da nuklearno oružje, ukoliko bi se upotrebilo, može da uništi svet, ali opet to ne treba uzeti zdravo za gotovo i ne treba uzeti sa potpunom sigurnošću. Stradao bi deo sveta, ali svakako ne bi ceo svet stradao. Ima oni koji pa kažu da, to bi se možda eventualno desilo ukoliko bi se upotrebilo strateško nuklearno oruđe, ukoliko bi se upotrebilo samo taktičko i u određenim situacijama, onda to ne bi bilo tako dramatično. To mi se čini kao da je neka vrsta relativizacije cele te opasnosti. Kada vi govorite na tu temu, to je i više nego opasno, pogotovo kada govorite na taj način, jer i sama upotreba i taktičkog nuklearnog naoružanja bi naravno bila jedno prelaženje granice nakon čega bi sve drugo bilo lakše. I mnogo lakše bi bilo bilo kome da pritisne ono drugo dugme za upotrebu i strateškog nuklearnog oružja koje već pređe na ta granica sa upotrebom taktičkog nuklearnog naoružanja. Tako da je to svakako opasna relativizacija i opasne igre koje se igraju oko cele te priče. Da ne govorim o tome da to nije stvar samo medija ili da nije stvar samo analitičara ili da nije stvar samo oni koji neretko stavljamo taj krug teoretičara zavere, već da su o tome govorili itekako i neki zvaničnici i neki članovi vlada, uticajnih zemalja. Bili smo svedoci toga da se pominje upotreba i nuklearnog oružja u Gazi, tako da, ponavljam, cela ta priča doprinosi samo relativizaciji i tome i opasnosti od eventualne upotrebe nuklearnog oružja. Ele, što se tiče rata u Ukrajini, ja mislim da sada kada sagledamo taj sukob i opasnost od njegovog daljeg širenja i opasnost od toga da zahvati neke druge prostore, naročito kada govorimo o Evropi ali šire, moramo na početku reći da mi se čini da je on prošao kroz nekoliko faza koje su bile veoma važne. Sada je potpuno jasno da je jedna od ključnih faza tog rata bila u stvari prvih nedelju dana tog sukoba kada je on izbio i da je tada u stvari se lomio ishod celog tog sukoba. Da je kojim slučajem ruska ofanziva išla brže u tim trenucima, da je bila efikasnija, da je došlo do razbijanja ukrajinskih snaga, do rasula u političkom rukovodstvu, što su mnogi očigledno u Moskvi očekivali, u Kremlju očekivali, taj rat bi već tada bio završen. Pošto tad rat taj nije okončan, pošto je Ukrajina stabilizovala prilike ubrzo na frontu, pošto je Zapad pružio za početak bezrezervnu ekonomsku podršku Ukrajini, a nakon toga postepeno i vojnu podršku, prvo kada govorimo o sredstvima za odbranu, sredstvima za protivvazdušnu odbranu, kasnije medicinska pomoć je išla, naravno tu išla je oprema, da bismo danas došli u situaciju da se već šalju i avioni F-16 i za narednu godinu se priprema i eskadrila aviona F-16 koja će biti data Ukrajini. Jasno je da je Zapad već tada pružio podršku, ali da je ta podrška srazmerno tokom rata i rasla. Ono što je veoma važno da naglasimo, tada kada su Ukrajinci preživjeli taj prvi udar Rusa, kada su stabilizovali priliku na frontu, tada se desio taj važan moment slanja ukrajinskih trupa na zapad, na obuku, na opremanje. Desetine hiljada Ukrajinaca je prošlo obuku na zapadu i ako se sećate, oni su se vratili na leto te 2022. i onda krajem leta, krajem avgusta, ako se ne varam, septembru mesecu, krenula je velika ukrajinska ofanziva. To je drugi prelomni moment rata, kao što je ovaj na početku bio takav da Rusija nije završila svoj posao na vreme kako je to naumila, tako je ovo bio drugi prelomni moment rata. Zašto? Jer je tada postalo jasno da Rusija ne samo što nije završila svoj posao za nekoliko možda nedelja, kao što se to očekivalo, nego nije imala dovoljno ni kapaciteta za plan B, a to je za eventualno vođenje dužeg rata, nije imala dovoljno vojnika, nije imala dovoljno sredstava, samo pitanje proizvodnje nije bilo podignuto, municije, naoružanja na najviši nivo, to je moralo u hodu da se rešava. I suštinski, za razliku od Ukrajinaca, tu jesen, kraj leta jesen 2022. Ukrajinci su dočekali tekako spremni, a Rusi tekako ranjivi. Rezultat toga je bila ona čuvena ofanziva ukrajinska u Harkovskoj oblasti. Prvo je bio, naravno, onaj lažni napad prema Hersonu, verovatno s ciljem da se odvuku ruske trupe, a zatim napad prema Harkovu, i tu su potisnute ruske trupe sa čitavog tog prostora i to je bio katastrofalan poraz za rusko oružje s jedne strane, ali je imao značaj pre svega zbog nečega drugog, jer ništa kao taj moment nije podiglo samopouzdanje ukrajinskih vojnika, ukrajinskog političkog vrha i ono što je još važnije, zapadnih političkih krugova.
Nakon toga je krenulo jedno potcenjivačko odnošenje prema Rusiji, prema ruskoj vojsci, i nakon toga je i Ukrajini sazrelo mišljenje i na zapadu da se ruska vojska i tekako može pobediti, poraziti, proterati iz Ukrajine i da za to treba samo jedna snažna sveobuhvatna akcija. I vi ako se setite, tada je već počelo da se govori krajem te 22. o tome da je 23. godina u stvari presudna, da će ova godina biti presudna za ishod sukoba. Tada je još više ukrajinskih vojnika poslato na obuku na zapad. Tada je krenula ona masovna licitacija sa oružjem i opremom, i tenkovi, i haubice, i računalo se ko će više oklopnih transportera da pošalje. Okupio se tu značajan vojni materijal, kada govorimo o zapadnim zemljama, procenjuje se da je nekoliko hiljada vozila različitih upućeno u Ukrajini kao podrška, nekoliko desetina hiljada vojnika je obučeno i sve je pripremljeno za ovu 2023. godinu i za tu jednu veliku ofanzivu koja će rešiti ishod rata. Jer ova upravo godina je trebala prema viđenju i zapadnih stratega da reši ishod rata u Ukrajini. I u to nas uverava i na kraju krajeva stavovi češkog predsednika, koji je general na kraju krajeva, a koji tada govori da treba pažljivo pripremiti ukrajinsku ofanzivu 2023. jer možda neće biti šanse za drugi udar. Znalo se već koliko Ukrajina troši svoje kapacitete, koliko je Zapad ispraznio svoje kapacitete kada su u pitanju skladišta sa municijom i oružjem, i znalo se da ova ofanziva mora biti ubitačna ukoliko želi da se završi rat u 2023. godini. Međutim, onda se desilo ono što na Zapadu očigledno mnogi nisu očekivali, sem oni koji su pažljivo pratili situaciju. U vojnim krugovima je svakako bilo skepse oko toga da ova operacija može biti uspešna, i vi to vidite već na nekim saslušanjima koje su bile u Kongresu, gde su bili visoki američki oficiri, ako se ne varam njihov komandant za Evropu, NATO snaga za Evropu, koji je već tada upozoravao pre otpočinjenja ukrajinske ofanzive ove letnje, da sve to treba uzeti sa jednom rezervom i sa posebnom pažnjom, jer je Rusija izvršila značajne promene kada govorimo o njenom komandnom rukovodstvu, koje su, kako on kaže, poboljšale njihove kapacitete, da su izvršili značajne promene kada govorimo o oružju, municiji, da su značajno podigli nivo proizvodnje, da su krenuli u proizvodnju i bespilotnih letelica, što im je bilo slaba tačka, i to masovnu proizvodnju, i sve to negde upozoravalo da ta ukrajinska ofanziva i ne mora biti toliko uspešna. Sada smo mi u potpunosti jasni da je ta ukrajinska ofanziva ne bila neuspešna, nego doživjela potpunu katastrofu. Jer upotrebljeno je desetine hiljada vojnika. Stradalo je, što je izbačeno iz stroja, što ranjenih, što poginulih, što nestalih, takođe nekoliko desetina hiljada ukrajinskih vojnika. A efekat te ofanzive, za razliku od one od prošle godine, je bio zaista minimalan. Vi kad pogledate pomeranje na karti, ta ofanziva je definitivno doživjela katastrofu. I onda kada to uzmete u obzir, neke stvari vam postaju potpuno jasne. Sada kada govorimo o ratištu u Ukrajini, ono je suštinski u potpunosti dovedeno u takvu situaciju da se obe strane nalaze u jednoj poziciji, da u suštini u statusu quo. Nijedna ni druga strana u ovom trenutku nema snage da sprovede neku značajniju ofanzivu. Ukrajinci su sve svoje kapacitete bacili na ovu letnju ofanzivu i doživjeli neuspeh, a Rusi, koji su se dobro pripremili, koji su pripremili svoje čuvene tri linije odbrane Surovikinove linije, koji su izdržali sve ove napade, nemaju kapaciteta da u nekom kontraudaru materializuju sve ove uspehe koje su do sada postigli. Jer ono što jeste bila činjenica, da obično nakon neuspešnih ofanziva koju sprovede jedna strana, druga strana treba da sprovede kontraofanzivu kako bi materializovala rezultate koje je ostvarila u odbrambenim akcijama, kako bi prešla naravno u ofanzivne akcije. Rusi su i pokušali to prethodnih nedelja, mi smo svedoci operacije i kod Avdejevke, i kod Kupjanska, i kod Bahmuta, međutim ta pomeranja se dnevno dovode do pomeranja od nekoliko stotina metara, to je zaista ne može da reši ishod ovog sukoba i nalazimo se suštinski u jednoj pat poziciji. Zašto je to tako? Što se Ukrajinaca tiče, već sam rekao, oni nisu jednostavno, iako u Ukrajini će biti mnogih onih koji će optužiti Zapad za tu situaciju, zato što im je oružje i municije stiglo prekasno, pa su dali šansu Rusiji da izgrade te linije odbrane. Tačno je, stiglo je oružje
kasnije imali su više vremena da sprovedu izgradnju svojih linija odbrane Rusi. Tačno je da bi možda bila ofanziva uspešnija da je kojim slučajem išla nekoliko meseci ranije, možda u aprilu mesecu. Međutim, vi ako pogledate konfiguraciju terena, onda u Ukrajini shvatate da ta ofanziva u aprilu teško da je uopšte mogla da se vozi zbog samog zemljišta, zbog prolećnih kiša, zbog nemogućnosti da se oklopno mehanizovane jedinice na tom prostoru kreću sa nekom posebnom brzinom i efikasnošću koja bi dovela do značajnijih rezultata. Na kraju krajeva, sama činjenica da su uvek na tom prostoru vojske koje su se kretale u veliku ofanzivu išle ili u vreme velike zime kada je zaleđen taj prostor ili u vreme već leta u junu mesecu, krajem juna meseca, na kraju krajeva i Hitler je na Rusiju krenuo krajem juna meseca, upravo zbog toga, ne zbog toga, kako se kod nas neretko pominje, zbog Jugoslavije, zato što je morao da se pozabavi prvo Jugoslavijom, pa smo mi kupili Rusiji neki mesec, ne zbog toga, već isključivo zbog toga što je njegov štab, ljudi koji su planirali tu operaciju u njegovoj vojsci, jasno stavili do znanja da njegove tenkovske divizije, na šta se nemački Wehrmacht oslanjao, ne mogu ići sa velikom brzinom kroz to blato pre juna meseca, pre nego što se ta teritorija stvrdne, pre nego što se zemlja isuši, u tome je suština. Tako da je kojim slučajem i stigla ta oprema ranije Ukrajincima, teško da bi oni mogli da je upotrebe pre juna, a to vam opet celu situaciju dovodi na isto. Jednostavno, Ukrajina je doživjela katastrofu kada je u pitanju njena ofanziva, a Rusija u ovom trenutku jednostavno nije imala snage da to iskoristi. Možda bi drugačije bilo, ja pretpostavljam da se nije desilo u Rusiji ona katastrofalna situacija sa slučajem privatne vojne kompanije Wagner i Prigožina, da nije bilo te pobune, jer ne zaboravite da ta pobuna Wagnera dolazi nakon što se Wagner, koji se pokazao najoperativnijom ruskom formacijom na frontu, povukao sa ratišta, kada je oslobodio ili zauzeo Bahmut, kako god hoćete, nakon krvavih borbi uz velike gubitke, ali to je bio poslednji veliki ruski, značajniji ruski uspeh u ovom ratu, poslednja inicijativa koju su imali pre ovih operacija kod Avdejevke, oni su se nakon toga povukli na odmor, na rehabilitaciju, na popunu, a radi se o formaciji koja ima po nekim procenama ili tada imala od 20 do 40.000 vojnika. Mnogi su je stavljali u rang armijskog korpusa. To je bila formacija koja je imala svoju avijaciju, svoje helikoptere, svoje avione, formacija koja ima svoju zasebnu artiljeriju, svoje oklopno mehanizovane jedinice. Oni su imali kapacitet, iskustvo sa popunom i odmorom da se vrate na front i u ovakvom trenutku, na primer, posle neuspešne ukrajinske ofanzive, oni bi bili dragoceno sredstvo da se negde izvrši proboj, međutim, očigledno je ta pobuna lišila Rusiju mogućnosti da takvu jednu formaciju potrebi u ratu. Ona je nakon toga razbijena, svedena na manje formacije, deo je prebačen u Zapadnu Afriku, deo, kako kažu neki, izgleda da ih imaju u Sudanu, naravno, to su pretpostavke, ali ono što jeste suština, da bez tih snaga Rusija očigledno nema mogućnosti da sprovede neku značajniju operaciju. Kada sagledamo te okolnosti, onda nam stvari postaju jasnije. Ono što se u Ukrajini sada dešava je jedno teško političko previranje, kada govorimo o sukobu koji postoji između političkog i vojnog rukovodstva. Vi ste videli nedavno intervju koji je general Zalužni, komandant ukrajinskih snaga, dao, ako se ne varam ekonomistu, dao zapadnim medijima u kojima je na neki način i kritikovao celu situaciju, na indirektan način kritikovao celu situaciju u zemlji. Mnogi su to protumačili kao njegovu najavu da će preuzeti uskoro i političku vlast u zemlji, da je on neko ko priprema kraj Zelenskom. S druge strane, bilo je i drugih previranja u samom vrhu ukrajinske vojske, ne zaboravite da je njegov bliski saradnik Zalužnog stradao nakon onog poklona koji je dobio, koji je otvorio, koji je eksplodirao. Ne zaboravite da su neki smenjeni u samom vrhu ukrajinske vojske, tako da previranja i tekako traju u samoj Ukrajini. I ono što će onemogućiti negde operativnije delovanje ukrajinske vojske u narednom periodu svakako će biti i ta činjenica ukoliko se taj sukob ne reši. Ono što je za Ukrajinu posebno, da kažem, čak i čudno u ovom trenutku, insistiranje na izborima da se održe naredne godine u trenutku dok dobar deo zemlje nije pod vašom kontrolom, u trenutku dok imate rat, održavanje izbora, a procene da više od 10 miliona ljudi je van zemlje, kao izbeglice bile u Rusiji, bilo u Evropskoj uniji, da održavanje u tom trenutku izbora zaista gubi svaki smisao, ali to govori upravo o tim političkim previranjima, ali negde očigledno i želji određenih zapadnih centara moći da se u Ukrajini neke stvari menjaju. Imam utisak da postoje dve struje
koje utiču na te političke tokove u Ukrajini zapadne, jedna podržava Zelenskog i dalje, ali ima i ona struja koja bi želela da vojska preuzme potpunu kontrolu nad ukrajinskom državom, jer ako pogledate šta Zapadu najviše smeta kada su u pitanju Ukrajinci, nije ni požrtvovanje Ukrajinaca, nije ni njihova borbenost, oni su svoju hrabrost, borbenost pokazali, to nije sporno. Ni svoje umeće su pokazali, ni to nije sporno. Ono što njima smeta je korupcija. I taj problem da se oružje i municije koje se isporuči Ukrajini nađe neretko na nekim drugim bojištima, pa na kraju krajeva i u rukama Hamasa, to se očigledno pokušava rešiti na taj način što bi se vojsci dala veće ovlašćenje, ali se smatra za nju da je bolji deo ukrajinskog društva, da je manje korumpiran deo ukrajinskog društva, koliko je to tačno. To jesu već pitanja, ali u svakom slučaju Zapad se i tekako bavi tim problemom, jer to očigledno umanjuje efikasnost ukrajinske vojske, tako da će ta previranja uticati na ukrajinsku vojsku u narednom periodu i u narednoj godini i u mogućnosti da ona sprovodi neke ofanzivnije akcije, s jedne strane, ukoliko se to što pre ne reši. Druga stvar koja je važna, tačno je da su poslate ukrajinske trupe ponovo na obuku, što znači da se pripremaju za novu ofanzivu, ali ako bi se ponovio isti scenario, to ne bi dalo neke značajnije rezultate, što znači da Ukrajinci moraju nešto dramatično da menjaju ukoliko žele da promene realnu situaciju na terenu. Ima ideja koje su pomalo spektakularne, koje su dolazile od samih Amerikanaca, to je da se mobiliše, ako je moguće, čak i 2 miliona ljudi su pominjali, da li je to moguće mobilisati, nisam siguran, ali to bi podrazumevalo neku vrstu što masovnijeg napada na ruske snage sa što većim brojem vojnika, sad koliko za njihovo opremanje ima uopšte mogućnosti, to je takođe upitno, tako da mi sve to deluje kao manje realno. Realno je da Ukrajinci dobiju F-16, i to ne neki značajni kontingent. Realno je da se opreme nove trupe koje će da sprovedu operaciju, čiji najveći domet može biti opet neki ograničen karakter za uzimanje nekih manje značajnih teritorija, i to je to. Ali to bi bilo sasvim dovoljno da se to eksploatiše kao neka vrsta uspeha, naročito u okviru predizborne kampanje u Sjedinjenim Američkim Državama, u kojoj će želeti, naravno, Biden da iskoristi i neki eventualno uspeh na frontu i da ga prikaže kao uspeh njegove administracije, ali ponavljam, to ne može biti ništa značajnije. U ovom trenutku Ukrajina nema kapaciteta za značajnije operacije, a Zapad nema kapaciteta da ih bolje pripremi za tako nešto. S druge strane, i Rusiji slede, ako se ne varam, već u martu izbori, tako da ni od Rusije ne treba očekivati neke spektakularne akcije, naročito dok ne prođu izbori, njima nije u interesu. Bilo bi im interesu da ostvare neki uspeh, ali u ovom trenutku im u svakom slučaju već interes da ne dođe do neke vrste nekog neuspeha ili nekog poraza na frontu koji bi mogao ostaviti posledice na sam izborni proces, tako da će se i oni primiriti bar dok ne prođu izbori, a nakon izbora je pitanje kako će nastupiti dalje. Vidim da ukrajinski zvaničnici govore o tome da Rusija priprema veliku mobilizaciju nakon izbora, kada Putin učvrsti ili dobije još jedan svoj mandat, što mislim da nije realno. Kako sad stvari stoje, Rusija se opredelila da vodi ovaj rat iscrpljivanja. Oni su zaključili da oni ovaj rat mogu da vode, zato što ekonomski nisu posustali. Ekonomski oni su izdržali sve svoje sukobe sa Zapadom i oni će ove godine imati i ekonomski rast, verovatno i naredne godine, i samim tim oni tekako, poučeni iskustvima iz Prvog svetskog rata, ne žele da dozvole da im se istorija ponovi. A tu pre svega mislim da dozvole da unutrašnje nezadovoljstvo građana izazove sukobe unutar države, urušavanje države, pa da onda i oni koji nisu poraženi na frontu, a to je vojska, izgube podršku i da ceo rat bude izgubljen. Tako da Rusi ovaj rat vode pažljivo na taj način, da ga i dalje podvode po termin specijalna vojna operacija, što znači da nema masovne mobilizacije, što znači da i dalje taj rat vode dobrovoljci u najvećoj meri. Vi vidite da Rusi popunjavaju svoje jedinice isključivo dobrovoljcima koji se prijavljuju, naravno uz velike materijalne nadoknade. Ne treba zaboraviti da je to oko 3.500 dolara, ako se ne varam, od 2.500 do 3.500 dolara je plata mesečna, što će se mnogi reći nije puno, s obzirom da rizikujete život ili s obzirom da američki instruktori ili neki drugi instruktori zapadni u ukrajinskoj vojsci imaju čak i po 10 puta više od toga primanja mesečna. Ali za neke siromašne krajeve Rusije to je izuzetno velik novac, tako da za neke i nezaposleni ili neko i slabije plaćeni
očigledno to i nije toliki problem, a koji su patriotski na kraju orijentisani da se priključe u ruske snage. Rusi imaju redovno popunjavanje, nema mobilizacije, nema nezadovoljstva ljudi i samim tim ekonomija ne trpi i kada to sve uzmete u obzir, onda Rusi mogu da igraju tu igru istrpljivanja Ukrajine do krajnjih granica i čekanja da oni na kraju potroše sve svoje kapacitete i padnu potpunosti pod njihovu kontrolu. Samim tim, kad to sagledamo, onda deluje da u narednom periodu ne treba očekivati neke dramatične promjene oko Ukrajine. Da li postoji opasnost od uključivanja nekih drugih zemalja u sukob Ukrajini? Postoji, ali mislim da on postoji samo u slučaju kada bi se dramatično promenila situacija na frontu. Ukoliko bi Rusija dramatično napredovala, onda bi se eventualno moglo očekivati uključenje neke treće strane, pre svega mislim tu na eventualno Poljsku, eventualno ako bi izbio sukob oko Pridnjestrovlja, onda takođe uključivanje Rumunije, ali to je sad i dalje na dugom štapu, jer kao što sam rekao, mala je verovatnoća da će neko u ovim osetljivim političkim trenucima u Rusiji razmišljati o nekoj opsežnoj vojnoj operaciji u Ukrajini. Međutim, da kojim slučajem je sve ostalo na tome, kao što sam rekao da smo isključivo razgovarali u Ukrajini, tu bi se priča verovatno i završila. I da nismo imali ove dramatične snimke od tog, ako se ne varam, subotnjeg jutra ili nedeljnog jutra, ne mogu više, subotnjeg jutra od 7. oktobra kada je došlo do operacije Hamasa iz pojasa Gaze prema izraelskim naseljima, verovatno ne bismo ni razmišljali o tome u ovom trenutku da li postoji mogućnost za treći svetski rat, jer se situacija postala stabilna. Međutim, onog momenta kad smo imali vesti o tom spektakularnom napadu koji je zapanjio svet, zbog načina na koji je izveden, zbog iznenađenosti, efekta iznenađenosti koji je izazvao kod izraelskih oružanih snaga, zbog rezultata operacije u kojoj je zarobljen veliki broj i civila i vojnika i što je najgore istaknutih oficira izraelske vojske, i onda reakcija Izraela koja je usledila gde se govorilo i da treba atomsku bombu baciti na Gazu, gde ste imali i pozive na sravnjivanje sa zemljom te teritorije, mi verovatno ne bismo uopšte imali razloga da govorimo o opasnosti od Trećeg svetskog rata. Međutim, nakon što se sve to desilo, ta tema i te kako postala aktuelna. Zašto? Ponavljam, nemojmo nikad zaboraviti da se tu prelamaju odnosi svih svetskih sila. A druga stvar, mnogi su postavili pitanje da li je sav taj događaj upravo povezan sa dešavanjima u Ukrajini. I dan danas se postavlja pitanje da li je rat u Izraelu povezan sa dešavanjima u Ukrajini. Tačnije, da li Rusija stoji iza svega onoga što se desilo u tom napadu Hamasa. I mnogi će reći, vrh Hamasa je boravio u Moskvi pre nego što će doći do tog napada, ako se ne varam koliko, nekoliko meseci ranije. Mnogi će reći na sve to, u čiju korist, kad se tako nešto desi, uvek gledajte u čiju korist ide sve to. I mnogi će reći ko je profitirao iz svega, pa profitirala je Rusija. Zašto? Jer sada oružje i municija ne može da stiže u dovoljnoj količini u Ukrajinu, već ide prema Izraelu. Zapadno oružje i municija, sateliti koji su pokrivali Ukrajinu celu, koji su pratili kretanje ruskih trupa u stopu, sada moraju delimično, dobrim delom, da se izmeste i da posmatraju situaciju u Gazi. I ne samo u Gazi, Golanska visoravan i Izrael, zapadna obala, sve to sad kritično. Na kraju krajeva, usled napada na američke baze u Iraku, u Siriji, taj prostor treba da se prati. I to sve kada uzmete u obzir u čiju korist ide sve to, u korist Rusije, naravno. Ali da li to znači da je Rusija apsolutno ta zemlja koja je podržala Hamas i omogućila da Hamas bude toliko efikasan u ovoj akciji? Ja uopšte u to nisam siguran, čak sam gotovo uveren da Rusija iza toga ne stoji. Zašto? Zato što pitanje je da li je Rusija u ovom trenutku uopšte imala mogućnosti da sprovede jednu takvu akciju s obzirom na angažovanost svih svojih kapaciteta, upravo kada govorimo o njihovim interesima u Ukrajini, troše se i u Sudanu, troše se pre svega u Zapadnoj Africi. Na sve to nemojte zaboraviti ni tu činjenicu da Rusija i Izrael su imale veoma korektne odnose i dobre odnose, bez obzira šta god ko govorio o tome koliko je eventualno izraelskih instruktora privatno bilo u ukrajinskoj vojsci, koliko je bilo prebacivanja municije iz Izraela, ako je bilo sa izraelske strane, je bilo jasno da se to radi o američkoj municiji koja je bila u njihovim skladištima, ne o njihovoj municiji. S druge strane, Izrael je odbio da isporuči protivvazdušne sisteme odbrane Ukrajini i nemojmo zaboraviti da Benjamin Netanjahu nije neko ko je
premijer Izraela, nije neko ko je miljenik političkog zapada, a i tekako je bio u bliskim odnosima sa Vladimirom Vladimirovićem Putinom, na kraju, ako se setite, i one vojne parade, kada su samo dva zvaničnika pre nekoliko godina bili na toj vojnoj paradi u Moskvi, jedan zvaničnik je bio predsednik Srbije, Aleksandar Vučić, a drugi je bio Benjamin Netanjahu. Na taj način Putin je pokazao svoj odnos prema njima, pokazao odnos i prema Srbiji i prema Izraelu. U Siriji, kada je došlo i do onog, neki će reći, nesrećnog slučaja, a neki će reći tragičnog slučaja koji je mogao izazvati veliki sukob, kada su izraelski avioni gađali sirijsku teritoriju, a krili se iza ruskih aviona, tačnije ruskog aviona koji je tu prolazio, on im je služio kao zaštita, pa nakon čega je delovala sirijska protivvazdušna odbrana i pogodila taj ruski avion sa velikim brojem ruskih oficira, i to visokih oficira, ni tada nije došlo do kvarenja odnosa Rusije i Izraela. Čak Rusi predstavljaju neku vrstu tampon zone i drže neku vrstu tampon zone između izraelskih snaga i sirijskih snaga kako ne bi dolazilo tu do sukoba. I kada sve to uzmem u obzir, onda mi ne deluje da je Rusija uopšte bila spremna da sprovede jednu takvu akciju i da kvari odnose sa Izraelom da bi došlo do tih promena sukoba koji će deo pažnje prebaciti na Bliski istok, a da de facto neće rešiti ishod rata u Ukrajini. Jer kao što vidite, sve to što se desilo nije pomoglo Rusiji da dramatično promeni situaciju u samoj Ukrajini. E, to je suština. Tako da bih ja tu pre svega isključio Rusiju, i kada govorim o uzrocima zašto je do svega toga došlo, isključio bi onaj drugi moment koji se često pominje, da je to sam Izrael organizovao, jer se neretko kaže da je samom Izraelu to odgovaralo, kako bi iskoristio, naravno, masakr koji je Hamas proveo na civilima za odmazdu nad Gazom i uništenje Gaze, jer da je Izrael tako nešto organizovao, on sigurno ne bi dozvolio onako poniženje svoje države, jer tu se više ne radi o otmici civila, ne radi se ni o otmici vojnika, već se radi o poniženju izraelske države, da vam najviši oficiri u gaćama i piđamama budu izvođeni iz kasarni i odvođeni u Gazu, u te tunele. Tu se radi o generalima, što je zaista sramota koju je izraelska vojska doživjela i koju će teško sprati, čak i koliko god bila ubojita u Gazi, koliko god odmazda bila snažna, tu sramotu proći će decenije, ona neće biti zaboravljena. U svakom slučaju, da se radi o nekoj operaciji takvog tipa, Izrael ne bi dozvolio da to ide u tom pravcu. Ja sam u to uveren. S druge strane, čini mi se da svi zanemarujemo jednu važnu stvar, da svi preuveličavamo značaj Mosada, Shin Beta i tih izraelskih obaveštenih službi. Nijedna obaveštena služba nije svemoćna, pa ni Mosad. I to moramo razumeti. Na kraju krajeva, Mosad je deo tog obaveštajno-bezbednostnog sistema koje kontrolišu Sjedinjene Američke Države širom sveta. CIA je krovna organizacija tih obaveštenih službi. Sestrinska njena organizacija je Mosad. Jedan od razloga što se možda ovo sve desilo, što je pala budnost, je bio i taj što CIA nije imala vremena dovoljno da se posveti tom prostoru, jer i mora da se bavi Ukrajinom i nekim drugim stvarima. Jedan od razloga je i to što ste vi imali brojne nerede i nestabilnosti u jevrejskoj državi, i to nemojte zaboraviti. Vi ste imali štrajk bezbednostnog sektora, vi ste imali demonstracije na ulicama, vi ste imali bavljenje pre svega unutrašnjim pitanjima. Gaza je bila stavljena potpuno ad acta, kao i zapadna obala. Zapadna obala čak manje od Gaze. Pitanje Jerusalima je zapadnu obalu držalo aktualno, ali ovo je stavljeno potpunosti ad acta. I onda kada uzmete sve to, a uzmete iz druge strane da je Hamas značajno uznapredovao, da su naučili na svojim greškama, oni su bezbroj grešaka napravili u prošlosti. Ali to više nisu oni vojnici koji u papučama i sa praćkama gađaju izraelske helikoptere ili tenkove. Tu se vidi da oni imaju uniformu, odličnu opremu, da su izuzetno dobro izvežbani, jer po tim kamerama koje ste gledali, koje su oni snimali svoje akcije, vi vidite da vojnik u trku pogađa izraelskog vojnika, pucajući iz automatske puške. To ne može neko ko nije obučen. Znači, oni su i tekako obučeni i pripremljeni za jednu takvu akciju. Ali kada se poklope sve ove okolnosti, da zakažu i vaši saveznici, da vaša služba bezbednosti se više bavi unutrašnjim pitanjima nego što se bavi bezbednošću, da ste zanemarali celu situaciju, jer ste pocenili taj Hamas i te Palestince, da su se oni dobro pripremili i organizovali, onda se ovakav propust može desiti. Na kraju krajeva deluje da i sam Hamas bio zaprepašten
koliko je uspeo da postigne rezultate, a da nije imao nekog značajnijeg otpora u tom trenutku. Ali cela situacija je, ponavljam, i tekako dobro pripremljena od samog Hamasa, koji je godinama učio na sopstvenim greškama i onda je mogao da postigne na kraju krajeva rezultat. I onda samim tim, kada uzmete tu celu situaciju, odmah bih stavio da tu priču o tome da su ta dva sukoba direktno povezana ad acta. Ta dva sukoba nisu direktno povezane. Na taj način da je neko, gledajući situaciju u Ukrajini, pokušavao da kreira situaciju na Bliskom istoku. Pre bih rekao da su neki ljudi na Bliskom istoku procenili da je sadašnja situacija povoljan moment ili posljednji moment da se realizuju njihovi interesi. Na šta tu misli na prvom mestu? Na te čuvene sporazume koje su pravili Izraelci sa arapskim zemljama, što je plašilo Hamas, plašilo Palestince, to je moralo da se stavi ad acta, a kako to staviti ad acta jedino ako dođe do krvoprolića. Hamas je u tome uspeo, zaključio je da je to poslednji moment da moraju sprovesti jednu takvu akciju i oni su to sproveli. Znači, oni su svoj zadatak obavili. Druga važna stvar u celoj toj priči je bila, zna se da se oružje i municija u velikoj meri troši u Ukrajini, što znači da neće biti dovoljno kapaciteta ni za izraelske snage, da se eventualno s njima može voditi neka borba, tako da je procena i u tom smislu, verovatno od strane Hamasa, išla u pravcu da treba krenuti u akciju. Ali, ono što jeste krovna stvar i što je veoma važno, svesni su ljudi i u Palestini i u Izraelu da se dešavaju globalna previranja, ono što smo na početku pomenuli, globalna previranja u svetu, da se ruši jedan poredak, uzdiže novi, a kada imate takvu situaciju, onda svako pokušava u tom interregnumu, gde se jedan poredak urušio, a novi još nije podignut. Da faktički svako radi šta god hoće, sad imate situaciju da je svako počeo da radi šta god hoće i da nema nikoga da ga sankcioniše. U tim okolnostima svaka sada od tih zainteresovanih strana pokušava svoje istorijske probleme da reši i da isprovede do kraja. Pogledajte šta se desilo na Kavkazu sa Jermenima, na Gornom Karabahu. To pitanje koje je, da ne kažem više decenijsko, vekovno pitanje njihove sudbine, je odjednom rešeno. Rešeno u okolnostima jedinima u kojima je moglo da bude rešavano. A to je upravo ovaj period interregnuma. Očigledno postoji želja i na Bliskom istoku da se jedan spor kakav postoji oko Izraela takođe rešava. Jer su ovo najpovoljnije okolnosti da se on rešava. Nisu bile ranije toliko povoljne, jer ste imali jedan poredak koji je imao jedan odnos prema tom problemu. U narednom periodu kada se bude formirao novi poredak, opet ćete imati neku vrstu stavljanja međunarodnih normi ili stavljanje sve u krug međunarodnih normi, a u ovom interregnumu imate prostor da taj problem rešavate. I to je nešto što treba najviše da nas plaši. Mi smo imali nedavno slučaj Banjski, kod nas. To je jednostavno takođe posledica svega toga da mogu stvari da se razvijaju u tom pravcu, da određeni krugovi smatraju da neka istorijska pitanja treba upravo sada da se rešavaju i da ne postoji bolja okolnost. I to je to što nas treba i najviše plašiti kada govorimo o proširenju, eventualno trećem svetskom ratu. Zato što je došlo vreme da svako očigledno rešava svoje probleme pre nego što se uspostavi novi svetski poredak. I kada počnu pregovori, a kad tad će morati svi da sednu za sto, da svako izađe sa svojim pitanjem koje je već rešeno. U tome je suština. Da li je situacija nakon svega što se desilo u Izraelu stabilizovana? Da li postoji opasnost da izraelski problem izazove treći svetski rat u ovom trenutku, taj rat u Izraelu? Mnogi će reći, imamo pregovore koji traju o primirju, imamo već polako razmene zarobljenika, situacija se negde stabilizuje, videli smo da Hezbollah ispaljuje rakete na Izrael, ali to je poneka raketa, ako se ne varam, danas je možda i najviše ispaljeno, neki 40-ak raketa ispaljeno na Izrael, ali s obzirom da Hezbollah ima po procenama od 80 do 180 hiljada raketa, onda shvatate koliko je to ograničena operacija Hezbollaha protiv Izraela, što znači da ni oni ne žele eskalaciju sukoba. Ukoliko imate Iran koji stoji iza Hezbollaha i šiitskih milicija, koje napadaju američke baze, a koji jasno stavlja do znanja da on želi da se mirnim putem rešava sukob, ukoliko imate Erdogana kao turskog lidera koji takođe je zainteresovan za ceo region, koji ima užasno jaku retoriku, gde najoštrije napada
Izrael, a onda ništa ne uradi konkretno da bi zaštitio Palestince, onda vidite da ni kod Turske ne postoji volja za eskalacijom sukoba, jer Turska smatra da bi eskalacija sukoba bila na njihovu štetu. Ukoliko imate Saudijsku Arabiju i te prebogate zalivske monarhije, koje ne žele ni da uvedu sankcije Izraelu, za razliku od Irana, koji je najoštriji na tom planu, pa bar sankcije da izvedu, onda vidite da ni oni ne žele taj sukob. Ukoliko vidite Egipat, koji ima skoro 100 miliona ljudi, a graniči se sa Gazom, 100 miliona Arapa, a ne želi da pomogne i nije spreman da pomogne Arapima u Gazi, onda je situacija potpuno jasna. U arapskom svetu, u muslimanskom svetu, ne postoji želja za eskalacijom sukoba. Kod velikih sila, da li postoji želja za eskalacijom sukoba? Kod Kine svakako ne. Eskalacija sukoba bi značila zatvaranje tokova nafte, gasa, to bi usporilo njihovu ekonomiju, dramatično usporilo, apsolutno želja ne postoji. Da li kod Rusije postoji ta želja? Nisam siguran. Možda bi njima najviše odgovarala u ovom trenutku, ali da li im odgovara toliko komplikovanje odnosa i da li oni mogu na to da utiču? De facto ne mogu da utiču, nemaju dovoljno kapaciteta. Jedini kome bi realno sigurno odgovarala eskalacija sukoba je Izrael u ovom trenutku, dalja eskalacija sukoba. I zato se oni ne libe da upotrebe maksimalnu silu u odnosu prema Gazi. Zašto bi njima odgovaralo? Zato što oni sada vide šansu, možda i poslednju, da se obračunaju sa Iranom. Iran postaje nuklearna sila i to je de facto činjenica. Da li će on to biti za 3 meseca, 6 meseci ili 3 godine, on će biti nuklearna sila. Kada Iran bude imao nuklearno oružje, Izrael će imati svog smrtnog neprijatelja koga ne može niko tek tako napasti. Tu i dobijate odgovor zašto Izrael želi taj rat protiv Irana, zašto su spremni agresivno da nastupaju, jer za njih je ovo moment presudni. Za njih je ovo moment kada treba sprovesti udare protiv Irana i treba eliminisati im svaku šansu da oni imaju da dođu do nuklearnog oružja. Sam Izrael to ne može sprovesti, treba im tu zaštita Sjedinjenih Američkih Država. Međutim, ono što je de facto činjenica da Sjedinjene Američke Države u ovom trenutku igraju ključnu ulogu u stabilizaciji prilika na Bliskom Istoku i sprečavanju da sve ovo eskalira. Jer su Sjedinjene Američke Države i tekako svesne da je Izrael njihov nepotopivi nosač aviona, doveli su oni 2 nosača aviona u Sredozemlje, ali su oni veoma potopivi. Izrael je jedini taj nepotopivi nosač aviona. Setite se one Bajdenove izjave da Izrael ne postoji, trebalo bi ga izmisliti. On je njihov ključni saveznik na Bliskom Istoku. Oni će njega braniti. Branit će ga. Oni su poslali poruku svim arapskim zemljama da ukoliko se uključe u rat, neće ratovati protiv Izraela, ratovat će protiv Amerike. Zato tu vam je odgovor zašto Saudijska Arabija ćuti, zašto ćuti Egipat, zašto svi ćute. Pa zato što znaju da će to biti rat protiv Amerike, ne protiv Izraela. Ali tu je i odgovor zašto Izrael nema punu podršku da krene u potpuno rešavanje i čak pitanja zapadne obale, ne samo Gaze, zato što su Sjedinjene Američke Države svesne da ukoliko se tu granica na kraju pređe, ukoliko bi došlo do sukoba širih razmera, onda bi oni bili u nezgodnoj poziciji jer bi protiv sebe imali ujedinjen ceo islamski svet. Islamski svet će sigurno, ukoliko dođe do eskalacije, stati na stranu. Biće nateran da stane na stranu Palestinaca. Sad zamislite ceo islamski svet protiv Izraela, Sjedinjene Američke Države i Zapad će stati u zaštitu Izraela i onda ćete imati ono što Amerika pokušava pod svaku cenu u ovom trenutku da izbegne. A to je sukob sa celokupnim islamskim svetom. Jer znaju da to nije u njihovom interesu. To je u interesu isključivo njihovih rivala Rusije i Kine. I zato imate tu upornu Blinkenovu i Bajdenovu diplomatiju koja se svodi na to da primiruju Izrael koliko god može, pa su oni bili ti koji su sprečavali da počne ta kopnena, danima sprečavali da počne izraelska kopnena operacija u Gazi, dok se malo ne smire strasti. Ili je najveća opasnost od počinjenja rata bila neposredno nakon akcije Hamasa. Setite se kakva je tada bila situacija na Bliskom Istoku. Pa kuvalo je sve. U Teheranu, u Istanbulu, u Ankari, u Amanu, u Libanu, u Egiptu, širom arapskog sveta. Ljudi su slavili to što je Hamas uradio, koliko god to strašno bilo. Ali slavili su u stvari to što su videli koliko je Izrael ranjiv. Javnost tih zemalja je tražila rat. Onaj ko nije želao rat su političke elite koje su sprečili, ali običan svet javnosti tražio rat. Oni su smatrali, sad je došla naša šansa, vidite koliko su ranjivi, sad ih možemo konačno pobediti. U tome je suština. Ali političke elite su izbjegli taj sukob, Amerikanci su
politikom otvorene pretnje s jedne strane, kome god da se uključi da će se ratovati s njima, a s druge strane neprekidnim pregovorima sa svim tim zemljama, uspeo da primiri situaciju i sada, kako stvari deluju, naročito nakon obraćanja šefa Hezbolaha pre par nedelja, koji je jasno rekao da oni nemaju nameru da idu u totalni rat, nakon toga je postalo jasno da i ova situacija ide prema smirivanju. Samo znate šta je ovde ključni problem, što ovde situaciju ne možete nikada u potpunosti smiriti i što je dovoljan mali plamen da se opet ta iskra sukoba raspali i da uskoro imate požar koji će zahvatiti ceo region. U ovom trenutku situacija jeste prividno stabilna, ali suštinski ona nije stabilna. I suštinski postoji zaista realna opasnost da samo neki događaj, da li će biti pogodak na neku novu bolnicu, neko masovno stradanje civila, da li će to u stvari pokrenuti javnost u samim zemljama, a pod pritiskom te javnosti da se i arapske zemlje više angažuju oko ovog pitanja. Tako da ovo je potencijalno u ovom trenutku veće žarište za izbijanje sukoba nego što je to žarište u Ukrajini, a kako će se situacija razvijeti u 24. godini, to ćemo videti. Za sada ono što sprečava sukob, ponavljam, je pre svega to što su se sve velike sile saglasile oko toga da i regionalne sile, da taj sukob ne treba da se vodi. Što se Irana tiče, možda bi mogao da se vodi, ali za 3-4 godine kad budu imali nuklearno oružje, ne sada. A Iran je najratobornije raspoložen od svih muslimanskih zemalja iz regiona i Iran jedini ima kapaciteta da eventualno vodi rat protiv Izraela, da ne govorimo da imate svoje milicije širom Bliskog istoka od Hezbolaha preko drugih milicija u Iraku i Siriji, da može da ih upotrebi zaista kvalitetno. Pa pogledajte šta su radili samo sa jemenskim Hutima. Jemenski Huti koji su toliko potcenjivani, za koje se smatralo da su nesposobni za bilo šta urade, da se odupru Saudijskoj Arabiji, ne samo da su izašli iz rata sa Saudijskom Arabijom, da nisu pokoreni, zahvaljujući podršci Iranu, već sada imaju i rakete dugog dometa sa kojima pokušavaju da pogode Izrael. Te rakete presreću američki brodovi u Crvenom moru ili presreću na kraju krajeva Izraelci. Ali oni imaju te kapacitete. Zamislite kakve kapacitete ima Hezbolah koji ima i dužu tradiciju i koji je bolje utemeljen od samih Huta. Znači, to vam govori o tome koliko taj arapski svet napreduje i koliko bi možda za Izrael u ovo vreme previranja bilo važno da oni svoje pitanje sada rešavaju, da ne odlažu rešavanje svoje pitanja, jer što vreme više prolazi, ono ne radi za Izrael, u tome je suština. I naravno, kada uzmete te stvari, i ruski i ovaj bliskoistočni, da kažem, front ili izraelski front, onda možemo reći da u ovom trenutku zaista, kako sad stvari stoje, možemo biti optimistični u tom u stavu da su veće šanse da do sukoba ne dođe nego da do nekog globalnog sukoba dođe, da dođe do globalne eskalacije. Međutim, ima još jedno potencijalno žarište koje sam ostavio za sam kraj i koje bi povezao sa svim ovim i koje ne možemo zanemariti, to je Daleki istok i to je pitanje Tajvana. Vi ste imali nedavno sastanak i Bajdena i Sija u Americi, u Kaliforniji, povodom ove azijsko-pacifičke ekonomske saradnje. Na marginama tog samita su se sastali dva lidera i to je pozdravljeno kao dobar sastanak, čiji cilj je da se smanji tenzija, i tačno je, dobro je da razgovaraju, dobro je da se pokušava smanjiti tenzija, ali to ne znači da će tenzija a priori biti smanjena. Ili kad pogledate rezultate tih sastanaka, oni su takvi da su jedna i druga strana čvrsto ostale ukopane u svojim pozicijama i da tu nema nekog pomeranja i nekog drugačijeg posmatranja koje bi moglo ići u popuštanju, bilo Kineza, bilo Amerikanaca. Jedino oko čega su se dogovorili to je da se poboljša komunikacija između dve strane kako bi se izbjegao eventualni sukob. Ali sa druge strane, kad pogledate situaciju, ona je izuzetno napeta i na tom prostoru. Zašto? Jer ćete vi u januaru imati veoma važne izbore na Tajvanu, a Tajvan je ključno pitanje i po mišljenju američkih generala, ako izbije svetski rat, izbiće zbog Tajvana ili Južno-Kineskog mora i po mišljenju uticajnih američkih generala, čak je ova decenija negde određena za izbijanje tog sukoba između Kine i Amerike i upravo na prostoru Južno-Kineskog mora ili direktno oko samog Tajvana. Ono što jeste važno, rekao sam da ti izbori slede, na tim izborima vi imate dve političke opcije, jedna je, da kažem, konzervativna,
to su naslednici nekadašnje Kuomintanga, Chiang Kai-sheka, koji su i bili nosioci te tajvanske politike demokratske Kine naspram komunističke Kine. Oni su verovali ili ne, u ovom trenutku bolja opcija za Peking, jer naslednici Chiang Kai-sheka su protivnici toga da Tajvan ide putem nezavisnosti, već se oni dalje drže toga da je to jedna Kina, samo da su oni prava kineska vlada, ne ova u Pekingu, to je komunistička, uzurpatorska, ali da do ujedinjenja de facto mora doći kad tad. Dok imate demokratsku progresivnu stranku koja je jača, koja je već imala prethodnih osam godina predsednicu i očekuje se da čak i sad dobije ponovo predsednika, da da predsednika za Tajvan, a koji su već zauzeli stav da je za Tajvan bolja opcija da ne ide putem ujedinjenja, već da on funkcioniše kao nezavisan. Kina ima jasan stav, ukoliko Tajvan proglasi nezavisnost, to je casus belli, to je znak da će rat početi. Eventualno postoji još opcija ukoliko se promeni odnos snaga na Tajvanu na štetu Kine, što bi značilo ukoliko Amerikanci na Tajvan pošalju značajnije snage ili ukoliko bi postojala opasnost da Tajvan dođe do nuklearnog oružja, to bi takođe bila realna opasnost za Kinu i razlog da se uključe u rat protiv Tajvana, ili ukoliko, kako kažu, se iscrpe sve mogućnosti da se vode pregovori. Ukoliko nema šanse za dijalog i bilo kakve pregovore, onda Kini ostaje jedino ratno rešenje. U ovom trenutku Kina ne želi ratno rešenje, to je potpuno jasno, jer bi bilo kakav rat bio na njihovu štetu. Ponavljam, to smo i pregovorili kad smo govorili o samoj krizi na Tajvanu, ovde u Kulturnom centru Novog Sada, letošnjoj krizi na Tajvanu, da je u stvari cilj, jedan od glavnih ciljeva Kine da izbegne sukob sa Zapadom i sa Sjedinjenim Američkim državama. Jer svaki sukob sa Zapadom ide na njihovu štetu, oni su ti koji brzo napreduju. I sukob će jedino njih usporavati. U tome je suština. I zato će on imati maksimum obzira. Ali ukoliko se neko usudi da u ovo vreme previranja, kao što sam rekao, i za sebe na Tajvanu iskoristi nešto, pa proglasi nezavisnost, to ne treba imati dilemu, nego će naterati Kinu na reakciju. Ako na to dodate da je Joe Biden prošle godine jasno rekao da ukoliko dođe do napada invazije Kine na Tajvan, da će Sjedinjene Američke Države braniti Tajvan i to oružje, onda je to već direktan sukob koji ne bismo mogli podvesti pod ovaj kriterijum da svetski rat uveliko traje, samo se vodi bez direktnog sudara velikih sila. Ne, to bi bio direktan sudar velikih sila. Ne zaboravite, Amerika imala jasan stav uoči od počinjanja ruske specijalne vojne operacije. Ako se setite, Amerikanci su tad rekli, mi ćemo na sve načine braniti Ukrajinu, osim oružja. I to su ispoštovali. Jedino nisu svoju vojsku poslali u Ukrajinu. Biden i Amerikanci su za Tajvan rekli, mi ćemo na sve načine braniti Tajvan, uključujući i oružje. I ne treba imati sumnju da će oni to ispoštovati. Tako da će se u narednih nekoliko meseci, će biti veoma napeti i tu će se i tekako otvoriti pitanje Tajvana, naročito nakon izbora, ako pobede Demokratska progresivna stranka i njihov kandidat, a što je sve izvesnije. I u tim okolnostima to pitanje će biti, čini mi se, goruće pitanje. Ukoliko se ta kriza izbegne na početku godine, onda mi deluje da možda i neka stabilizacija prilika ima neku šansu. Međutim, ono što me najviše brine u ovom trenutku, što ponavljam, sve te krize su u suštini posledica globalnog geopolitičkog previranja i toga da mi još nemamo novi svetski poredak. I dogod ne stegnu velike sile i ne krenu putem gradnje tog novog svetskog poretka, sve ovo će neprekidno plamtati i goreti. Imaćete žarište koje se gasi, žarište koje se otvara. Dogod se to konačno ne reši. Jer, ne zaboravite, ja sam nekoliko meseci pre nego što će početi taj rat u Ukrajini, eskalirati taj rat u Ukrajini, upravo ovde u Kulturnom centru Novog Sada, držao jednu tribinu, podstaknut rečima Henrya Kissingera. Tada sam i na početku citirao te reči Henrya Kissingera, koji je godinu dana pre početka te ruske operacije, znači godinu dana pre početka ruske operacije u Ukrajini, doslovce rekao na jednom događaju koji je priredio Chatham House, svet ide u katastrofu i ukoliko ne postoji volja da se to izbegne, onda ćemo imati i taj sukob, parafraziram ga naravno, velikih razmera. Jedini način da se sukob izbegne je
da Sjedinjene Američke Države i Kina sednu za sto i da se dogovore oko podeli interesnih sfera. Što je de facto značilo? Amerika mora da se pomiri s tim da više nije supersila, već da mora sa Kinom da deli interesne sfere u svetu. Da se time izgradi novi bipolarni svetski poredak. Naravno da to nije bilo lako uveriti američku administraciju i naravno da niko nije želao da sluša Kissingera, jer su oni svi na stanovištu da stoje sa pozicije, razgovaraju s pozicije velike sile, supersile i nisu spremni da prepuste tu poziciju supersile bilo kome, pa ni Kini. Samim tim, pošto nema dogovora, ceo svetski poredak se gradi na ovaj način, kroz unutrašnje sukobe, kroz unutrašnja previranja, i to je nešto sa čim se moramo suočavati. Pošto nema ni u narednom periodu ni naznake da postoji mogućnost za nekim dijalogom, jer na kraju krajeva ne zaboravite, čak i za Ukrajinu. Vi ste imali tog Henrya Kissingera koji je prošle godine predlagao neka mirovna rešenja, koja su naravno bila odbačena. Čak je i on početkom ove godine odustao od mira i govorio treba rat voditi do kraja. Ali ono što jeste važno, vi imate dve izjave, jedna u avgustu šefa kabineta Stoltenbergovog, Stoltenberga koji je nedavno pre koji dan bio ovde i u Beogradu i našem regionu, a koji je rekao da mir u Ukrajini može da se postigne suštinski i da treba samo Ukrajina da se odrekne delova svoje teritorije, ono što Rusija drži pod svojom kontrolom, a da ostatak Ukrajine uđe u NATO. To je bilo u avgustu, sad ste imali nedavno izjavu bivšeg generalnog sekretara NATO-a, danskog političara Rasmusena, koji takođe ponovio to isto. Primimo Ukrajinu NATO, a ove ostatak teritorije koje Rusija drži ostavite Ukrajini. To je u stvari u ovom trenutku viđenje kako Zapad vidi rešenje rata u Ukrajini, a u stvari kako vidi globalno razgraničenje između Rusije i Zapada. To treba biti u Ukrajini na taj način što će Rusija zadržati svoje teritorije i tu ćemo se zaustaviti. Međutim, problem je što Rusija od starta zauzima stav da nisu bitne same teritorije po sebi, bitna je cela Ukrajina. Da li će ona biti deo NATO ili neće? Cela operacija je počela zbog toga što Rusija je zauzela stav da Ukrajina ne može biti deo NATO. I mora biti neutralna. I mora biti demilitarizowana. E, u tome je suština. Tako da ja ne vidim šansu da Rusija može uopšte da pristane na takav vid dogovora. Ali vam to govori u prilog tome da se neki dogovori vode ispod žita. Da se šalju neki probni baloni kako bi se mogli neki problemi rešavati. Ali uglavnom, dok ne bude tog velikog okvirnog dogovora, mi ćemo imati ova žarišta koja će goreti i imat ćemo uvek nekoga ko će pokušavati da rešava svoje probleme, jer je sad za njih taj moment najidealniji. Nema ko da ih sprečava o tome. Bilo da se radi na Balkanu, kada govorimo o Srbiji, o našoj južnoj pokrajini Kosovo i Metohiji, kada govorimo o Bosni i Hercegovini, bilo da se radi o Bliskom istoku, kada govorimo o Izraelu i problemima Gaze i zapadne obale, bilo da se radi o Kavkazu kada govorimo i Jermenima i Azerima, bilo da se radi o afričkim zemljama, da imate niz ratova koje više niko i ne pominje. E, to je suština. Ja vam se zahvaljujem na pažnju.